Edo, da čujem tvoju ocenu. Evo da čuje i Ok. A evo, ja sam mu i sada rekao, gradio je strpljivo, gradio taktiku i na kraju pobedio onako kako treba i pokazao svoj kvalitet. On je inteligentan dečko, inteligentan bokser. Jeste, inteligentan bokser, zna da bokser je što nema. Pred njim je velika budućnost. Dobijamo velikog šampiona. Maki, čestitam. Hvala lepo, nisam neko. Hvala lepo, čestitam. Šta si mu rekao pre početka? Šta sam rekao pre početka? Da. Pa da vodi svoju igru, da ne dozvoli da utiču njega ni publika, ni domaći, jer uvek je velika, ja znam da sam ja boksovao, i svim bokserima je teže kad boksuju kod kuće, zato što tu veliki pritisak, svi očekuju da se pobedi, i onda je tu bokseru veliki pritisak. Tako da sam rekao da spusti igru, da igra svoju igru, da boksuje kako zna i nema problema. Samo ruku na srce. Banja Lučanin potiče iz odlične škole boksa. Kako ne, Slavija Tako Banja da Luka. Vidi se da dečko zna da boksuje. Naravno, naravno, zna da. To je veoma dobra škola boksa. Banja Luka, oni su... Čekaj, Slavije. Bogi! Evo bre, došli ti rukometaši da te čestitaju. Ja sam mislio da će Ogi da skuplja poene, međutim, dva, tri puta je udario tako jako da je ovaj padao. Jer to, radite na tome da on i udarcima rešava ili da skuplja poene? Niko ne juri nokaut, ali nokaut i prekidi dolaze sami po sebi. Kad dobro pripremiš protivnika i zadaš, odradiš tu kombinaciju koju si zamislio, prekid dođe sam. Sutra prekstra na treningu. Šta ćeš da... Ovo je bio jedan primer. Sigurno treba nadograđivati. A, uvijek ima prostora za nadograđivati. Tako da uvijek analiziramo mečeve, gde smo pogrešili, šta i onda radimo ispravno. Da li je tu u odbrani malo dupli dekung, pomeranje levo-desno, da li je češće prednjom rukom? Ne, on je savršeno boksuo, super je, sve što se dogovorili, poslušao, odradio i da. Nema tu mnogo mesta ispravljanja. On je krošejima završavao, rekao bih, više posla. Pa, polu kroše, direkt polu kroše. Da, tako, da. Dobro, šta ćemo sledeće skoro? Pa, idu ta sledeća takmičenja do kraja godine, nema tu nekih velikih takmičenja. Boks ili kickboks? Pa šta ne iđe prvo? Šta bude to? Radimo jedno. Samo na... Hvala, nešto. Bravo.